Eksplozija u stanu na trećem spratu bila je toliko jaka da je 37-godišnju ženu izbacila kroz terasu, te je ona pala na parking ispred zgrade. Reanimacija koju su pokušali lekari hitne pomoći, nažalost, nije davala rezultate. Još dve osobe iz susednih stanova su povređene, a za među nama govori stanar zgrade koji je alarmirao službe i evakuisao starije komšije. Jaka eksplozija, ja sam izašao momentalno da vidim o čemu se radi, prašina je bila u celoj zgradi. Otrčao pošto je od trećeg sprata krenula ta prašina da se spušta na dole, otrčao do gore, video bukvalno je ceo sprat. Drugu zgradu sam gledao preko ulice, jer nije jedan zid nije postojao. Posle sam pomagao komšijama koji su bili povređeni polako da se spuste i evakuisali smo se blagovremeno. Odmah sam zvao i hitnu pomoć, i policiju, i vatrogasce. To je strašno. Dan kasnije, šut i dalje svuda. Na licu mesta zatekli smo vatrogasce, spasioce, policiju koja obezbeđuje ovaj prostor, ali i ljude iz javno-komunalnog preduzeća koji pokušavaju da raščiste sav ovaj šut. Zgrada u ulici Majora Gavrilovića 9 je oštećena toliko da je inspektor doneo rešenje o zabrani upotrebe. Šteta je velika i na okolnim objektima. Iz osnovnog javnog tužilaštva kažu da je utvrđeno da je do eksplozije došlo u jednom od stanova, verovatno usled curenja gasa iz boce za tečni naftni gas. Stvarno je teško pomisliti da od male boce, 10 litara, 10 kilograma, kako je 17 litara, da može ovako da se napravi, bukvalno kao da je bomba pala. Vatrogasci su iz stana gde se eksplozija desila tek danas izneli plinsku bocu i šporet, uz pratnju policije. Oko zgrade Paraćinci i dalje u čudu, a na terenu su dežurne službe. Strašno je, strašno je. Šta da kažem, ne daj Bože nikome. Nemam reči. Mi tamo u susednoj zgradi tamo stanu, čuli smo sve. Mislim, koliko je glasno bila eksplozija? Pa jako, jako. Ja sam mislila, moja ćerka kaže zemljotres, ma kakav zemljotres, nije ovo zemljotres. Strašno. U mesnoj zajednici Centar 2 proglašena je vanredna situacija, a 40-ak stanara zgrade je kod rođaka, komšija, prijatelja. Oni koji nisu imali gde, dobili su smeštaj u hotelskim sobama. Šta dalje iz štaba za vanredne situacije ne odgovaraju. Osnovno javno tužilaštvo je policijskoj stanici u Paraćinu naložilo preduzimanje mera i radnji radi rasvetljavanja okolnosti pod kojima se nezgoda dogodila. Ivana Marković, Televizija Nova, Paraćin.